A naša naredna priča, naredna tema vodi nas u Vršac. Dakle, sa prvim lepšim danima počinju infrastrukturni i komunalni radovi. Građevinska sezona zvanično nije počela, ali se u brojnim mestima uveliko radi. E sad, među tim brojnim mestima jeste i grad Vršac. A šta je od radova aktuelno, to će nam reći Marija Trišić-Knežević. Marija, dobro jutro još jednom. Evo, rekao smo već u najavi, sa prvim ovim lepšim danima krenili su radnici da uređuju grad. Da li je tako i u Vršcu i šta se trenutno radi? Da, upravo kao što ste rekli, građevinska sezona nije zvanično počela, ali koristili smo svaki lep dan da se nešto u gradu uradi. Danas verovatno neće biti radova, pogotovo ako bude ove najavljene kiše i ako ona bude intenzivnija, ali to ne sprečava da se nastavljaju i prave dalji planovi za sve ono što će se raditi i u narednom periodu. Šta je do sada urađeno, šta je u toku i šta nas očekuje u narednom periodu, uređeće nam član gradskog veća zadužen za oblast infrastrukture, Dejan Čebzan. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Kao što ste rekli, mi smo krenuli sa građevinskim radovima. Možemo slobodno reći da je Vršac jedno veliko gradilište i da trenutno se izvode radovi na velikim infrastrukturnim projektima, ali pored toga mi imamo, bazirali smo se i na redovno održavanje putne infrastrukture, što je i normalno za ovo doba godine. Zima je malo potrajala, čak smo i prošle nedelje imali dežurstvo u zimskoj službi i to nas malo poremeti, ali svaki trenutak, svako lepo vreme koristili smo da što više uradimo. Tako da smo u prethodnom periodu radili na krpljenju rupa hladnom asfaltnom masom, naravno kako je vreme dozvolilo. Plan nam je da u narednom periodu radimo opsecanje isto kolovoza u gradu, opsecanje, onda razbijanje postojećeg kolovoza i asfaltiranje sa vrelom asfaltnom masom. U prethodnom periodu isto postavili smo pešačke ograde u zonama škola i pored biciklističke staze u Pališu u dužini sveukupno oko 75 metara i elastične odbojne ograde koje smo postavili na turističkom putu, to jeste na području samog brega i kod kanala Dunav-Tisa-Dunav u selu Potporanj. Tako da i dalje nastavljamo da radimo na održavanju vertikalne i horizontalne signalizacije. Vertikalna signalizacija je dopunjena, urađena je remont tamo gde je bilo potrebno. Šta još možemo reći, da u ovom trenutku planiramo da radimo i parterna uređenja u nekim delovima grada. To je predviđeno čim vremenski uslovi dozvole. U stvari, ja se nadam, danas je bilo predviđeno da se radi, ali mislim da ćemo od sutra već krenuti. Tako da imamo dosta posla, ovo lepo vreme nam mnogo znači. Nadamo se da kiša neće potrajati, mada naši poljoprivrednici priželjkuju kišu, ali dobro, trudimo se da radimo što više. Naravno, ćemo se potruditi da sve to ispratimo u narednom periodu i da gledaocima televizije Vojvodina pokažemo kako to zaista izgleda na terenu. Pa tako je, trudit ćemo se da ispratimo sve, tu smo na raspolaganju. Mogu istaći da su naši brojevi telefona, kako dok je bio period zimskog održavanja, to jeste zimska služba aktuelna, koji su objavljeni na portalu grada i dalje aktuelno, mogu nas pozvati svi sugrađani što i koriste da nam pomognu gde ima nekih problema, gde su rupe, gde je problem na kolovozu, tako da svi mogu da nas kontaktiraju. Javljamo se 24 časa, slobodno neki koriste to i nama mnogo znači da rešimo te neke tekuće probleme. Hvala puno na ovom uključenju. Hvala vama, prijatno. Eto, čuli ste, dakle, nije ona puna građevinska sezona u jeku, ali ima dosta posla, ima dosta radova, verujem da ćemo imati prilike u narednom periodu da to i vidimo i u jutarnjim, ali i ostalim programima Radio Televizije Vojvodina. Studio. Sigurno da hoćemo, Marija, za sve za lepši Vršac i ja dočekamo da vidimo u nekim narednim uključenjima sada kad krene proleće onako lepo zelenilo u Vršcu, koji je zaista jedan prelep grad. Propratit ćemo mi to sve. Hvala našoj dragoj Mariji.